Posle dvogodišnje pauze u modernoj galeriji Centra za kulturu Lazarevac solistički koncert je održala flautistkinja Dušica Nikolić. Oba umetnica predstavila se sugrađanima delima klasične muzike iz različitih epoha. U izjavi za Game Infors Dušica nam je rekla da nije imala tremu i da je zadovoljna kako se predstavila Lazarevčanima. Nije bilo treme, lepo sam se osjećala, radovala sam se da prosviram ovaj program pred svojom domaćom publikom. S obzirom da smo imali malih tehničkih smetnji, opet je super prošlo i ja sam vrlo zadovoljna. Bilo je kompozicije iz različitih epoha, od Johana Sebastiana Baha, Beethovena, Farenca i na kraju kompozicija iz romantične epohe od Kulaua, tako da to su bile ciklične kompozicije i trajalo je pozamašno, boga mi, nekih sati pa vremena. Tokom svirke nisam uopšte imala vremena da razmišljam o tome, ali nakon svirke osjetila sam da nije više koncentracija popustila nego fizička spremnost, ali sve u svemu dobro je prošlo. Dušica je jedan od onih umetnika koji voli da nastupa pred domaćom publikom, koja je uzvratila ovacijama i rečima pohvale. Pa ja volim, prosto to su ljudi koji su pratili tok mog školovanja, tako da tu se uvek nađu i komentari što se tiče i mog scenskog nastupa i što se tiče svirke, tako da meni to jako znači i prosto volim donekle da im pokažem kao gde sam to sada, na kom sam nivou, dokle sam stigla i radujem se eto da imam prilike da nastupam pred svojim Lazarevčanima. Dosta ljudi prišli i čestitali su, bili su i oni jako zadovoljni, rekli su mi da im je jako falilo nešto poput ovog koncerta, tako da su srećni što su bili deo toga. Kao i ostalim umetnicima, i Dušici je pandemija koronavirusa teško pala, pa su joj koncerti i druženja sa publikom i kolegama nedostajali. Svakako da je uticalo prosto svih ovih meseci unazad, nismo imali priliku za javno izvođenje, tako da čekali smo sigurno, pratili smo jako sve ove mere koje je krizni štab odlučivao, tako da morali smo u skladu sa tim da se tako i ponašamo. Prvo su koncerti bili u nekim određenim broju publike, da tako kažem. Vremenom je se taj broj širio, tako da eto sad mislim da prosto možemo da se vratimo na naše stare staze. Na kraju bih željela da se zahvalim televiziji GEM, prosto oni su uvijek bili od mog samog početka, pratili su moj rad, uvijek su izlazili susret, tako da jedno veliko hvala. S obzirom da Dušica raspolaže bogatim repertoarom, nadamo se da sljedeći solistički koncert publika neće čekati dugo, pogotovo imajući u vidu povoljniju epidemijsku situaciju u zemlji.